brate, teško se žive ovde. Ne može da se izdrži. Samo straf i kriminal. Kako kaj u vas vo Amerika. Su godine si došao ovde. Ko ti dojdeš, ti vidiš kako je ovde. Ne sakam da se žalam. Kako je, tako je. Ako možem da dojdam, u Amerika da dojdam. Ovde ne se živeje. Demokratijata je ludos, ovde je ludnica. Brate, da li kaj vas vo Amerika je ovakva demokratijata?